Što morat će glasnije da priča? Dobro večer svim roditeljima, navijačima rukometnog kluba Novi Beograd. Imamo jedno veliko izvinjenje što ceremoniju svečanog otvaranja niste mogli da pratite u uživom prenosu. Imali smo mali problem sa internetom, verujemo da ćemo do sutra to da otklonimo i da ćete moći utakmice da gledate u live stream prenosu. Imamo javljanje iz Fars Frosta arene gde je upravo završena ceremonija svečanog otvaranja turnira. Sa nama su naši članovi Vladan Macura, Nešić Ivnjak, Jovan Mladenović, Ivko Aleksa i Andrija Samardžić. Svako od njih će da kaže par utisaka vezano za sam turnir. Počet ćemo sa najmlađim. Vladan je danas izrazio želju da se možda i vrati u Beograd. Kada smo mu ponudili da u trošku kluba se vrati avionom, nije hteo. Vladane, šta se zapravo desilo? Pa, nedostaju mi roditelji, ali kad pomislim da ćemo igrati ovde u Švedskoj, onda mi bude sve bolje. Dakle, Vladanu nedostaju roditelji, mi pozdravljamo ovom prilikom. Drugari su izrazili zadovoljstvo što će on ostati na turniru sa njima i verujemo da će biti deo jednog velikog uspeha generacije 2003. Hvala ti, Vladane. Sledeći naš sagovornik Ignjat Nešić, jako jedan od mlađih članova. Ignjat je već uveliko učesnik ovakvih turnira. Ignjate, i prošle godine si učestvovao na ovom turniru, igrao si za 2001. godište, ove godine ćeš verovatno igrati i za stariju kategoriju. Reci mi tvoje očekivanja na ovom turniru. Ja se nadam da ćemo postići neku medalju i da ćemo se dobro družiti. U Sloveniji je bilo more i možda malo slabiji turnir, ali ovde imamo dobar turnir, više zemalja i mislim da ćemo se bolje družiti. Hvala ti, Ignjat, imam još jedno pitanje za tebe. Da li očekuješ bolji rezultat od generacije 2002. čiji si jedan od glavnih igrača ili generacije 2001. gde isto imaš bitnu ulogu? Ja mislim, više očekujem od 2002. zato što putujemo u punijem sastavu. Tako je, zahvaljujem se Ignjatu. Moj sledeći sagovornik je Jovan Mladenović, takođe prošle godine učestvovao na ovom turniru. Jovana, ću pitati kakva su očekivanja njegova, prvenstveno za generaciju 2001. godište, čiji je Jovan istaknuti član. Ja mislim da možemo mi mnogo bolje da odigramo u stvari finale koje smo prošle godine izgubili od rukometnog kluba Zagreb, da možemo da ih pobedimo, nego nismo bili spremni za tu utakmicu toliko dobro koliko smo sada spremni za ovaj turnir. Pošto je Jovan već pričao o finalnoj utakmici, ja ću ga pitati da prokomentariše grupu. Da li smo mi već grupu prošli ili smo direktno u finalu? Možda imaš neke informacije koje ja ne znam. Ne znam za ova dva danska kluba, ali ova dva švedska kluba sam gledao. Drugi dva smo pobedili i mislim da ćemo proći dalje. Drago mi je da imam ovakvog igrača u ekipi koji je već glavom u finalu. Nadam se da ćemo to i ostvariti. Moj sledeći sagovornik je Aleksa Ivkov, jedan od vodećih igrača generacije 2000. godište koja je ovde došla u oslabljenom sastavu. Aleksa, pitanje za tebe je šta očekuješ od tvoje ekipe? Znamo da smo imali sjajne rezultate na prvenstvima Beograda i Srbije, ovde smo malo oslabljeni, ali reci mi tvoje očekivanja, iako znamo da smo u oslabljenom sastavu. Pa mislim da ako bih se protudili da bi mogli da prođemo grupnu fazu i stići do polufinala u ovoj kategoriji, a možda i do finala. To bi sigurno bio sjajan uspeh. Aleksu, ću da pitam da prokomentariš malo ovu sjajnu ceremoniju otvaranja, kako ti se svidela? Bila je dobra, pevači su bili odlični i navijači takođe. Hvala ti, Aleksa. Moj najstariji sagovornik je Andrija Samardžić, njega ću da pitam jedno pitanje iz njegove uže oblasti. Zapravo, Andrija, reći ćeš mi kakve su devojke na ovom turniru, poseban osvrt na Šveđanke mi daj. A Šveđanke, pa one su dobre, pa ovako se malo su lude, nacionalnosti, lepe, mlade, simpatične, onda ima ovi Nemica, onda, ma lepe su sve, evo, samo ih gledam, mogu oči da skinem se. Dobro, reci mi kakve su šanse tvoje ekipe i tvoje kod Šveđanki, ne mislim na turniru. A, pa malo sam pesimističan po pitanju mene, mislim da nemam šanse kod njih,
šta da kažem, ne imam. A što se tiče ekipe, voleo bih da ponovim uspeh od prošle godine. Pitao sam te šanse ekipe kod Šveđanki. Na uspeh od prošle godine. Prošle godine pričali smo malo svima, šalili se ovo ono. Voleo bih pa jedno pola ekipe da nađem. Devojke. A druga polovina bar da bude sreća da dobiju neki poljubac za Šveđanku. Ali svi da donesete i neku medalju. To naravno. Hvala Andriji. Imamo naš sledeći sagovornik je doktorka Nataša Milošević. Evo, pošto sigurno roditelji najviše interesuje za zdravstveni bilten, Nataša će potvrditi da je sve bilo okej. Evo, njoj ću dati reč. Zvoli Nataša. Dobro večer svima, je moje ime. Mogu vam reći da se deca sva dobro, zdravstvenih problema nije bilo, nadam se da neće ni biti. Kuću podneli jako dobro i to je sam sada od mene. Zahvaljujemo se Nataši, verujemo da neće imati puno posla na ovom turniru. Još par korisnih informacija za roditelje, znači što se tiče puta, sve je prošlo u najboljem redu, stigli smo oko 11:30, smestili se u katedralen školu, večerali, bili smo na ovoj ceremoniji otvaranja, sad imamo kratak sastanak sa decom, imamo povečere, sutradan već startuju utakmice. Verujemo da ćemo biti sa boljim internetom sutra i da ćete moći u live streamu sve to da pratite. Zamolio bih vas još jednom da imate razumevanja ako budemo imali sličnih problema, ali verujemo da će deca dobro igrati, što je najvažnije, za sad se dobro vladaju, tako da sve je okej. Prenosim pozdrave svih trenera u njihovo ime i pratite nas putem sporta uživo, klubskog sajta i svih ostalih medija. Hvala vam.